I vi koji imate brkove pre mene. Ovo je priča o preživljavanju. Odmah da kažem, postoje dve vrste preživljavanja, tu se slažemo. Jedno je preživljavanje u gradu, a drugo u divljini ili ovakvoj prirodi. Za ovo prvo, preživljavanje u gradu, uči vas ili tako prvo u školi, pa vas uče kroz fakultete, kroz posao, uči vas i ulica. Preživjeti u prirodi je nešto sasvim drugo. Pitate se da li ima danas nekoga ko može da vas nauči da preživite u prirodi. E pa ima. Na ovom mestu upravo je krenuo početni kurs. Prvo što bi svako pomislio je da li mi tu uopšte treba, pa ja živim u gradu. Jeste, grad je siguran, grad je bezbedan, u gradu je hrana dostupna na svakom koraku, u gradu su stanovi, soliteri, ulice, kvartovi. I u gradu nikada niste sami, uvek ste u grupi, u masi i uvek će se naći neko pri ruci. I sve to tačno, ali samo do trenutka dok se ne pojavi taj dan. Dan kada vam je telefon neupotrebljiv, kada vam zapreti noć, pa hladnoća, kada nemate krov nad glavom, kada ostanete sami i kada poželite samo jedno da se što pre vratite kući. E, šta onda? Onda ćete poželjeti da ste sposobni da se snađete sami. Ne morate biti ekspert, onaj poznati superstar što preživljava. Treba da ostanete smireni, hladne glave i da pri sebi uvek imate samo par osnovnih stvari. E sad, kako da budete spremni za boravak u prirodi, to znaju oni. Jovan Bjelanović već 4 godine živi na ovom mestu, u šumi, u jurti. On je izuzetno vešt, poznat kao graditelj drvenih kanua, on radi lukove strele i osmislio je svoj kamp u prirodi. Ove jurte, mongolske šatore za boravak u prirodi, sam je podigao. Ovo je njegova radionica u prirodi. Kosta Marinković je po zvanju profesor sporta i fizičke kulture. On je instruktor na letnjoj nastavi Fakulteta za sport i fizičku kulturu, gde
upoznaje studente sa veštinama boravka u prirodi. Njih dvojica rešili su da vas nauče onome što svi mislimo da nam neće trebati. Ali nikad se ne zna. Kad prođu ovaj kurs, ne da odu kući, nikad više ne odu u prirodu, nego aha, čekaj, sad imam neke veštine, imam neke alate u svom znanju, hajde da i ja odem u prirodu i da provedem vreme tamo da naučim nešto još novo. Svako od njih će, verovatno, sa mnogo više samouverenja da odlazi u prirodu. Ovo je početni kurs i on podrazumeva veštine koje se smatraju osnovnim. Polaznici kursa treba da znaju da barataju nožem, sekirom, pripremaju ložište, pale vatru sa kresivom, kamenom i ocilom. Treba da znaju kako da koriste lučnu testeru. Tu je izrada jednostavnih drvenih alata, rezbarenje i pravljenje zaklona. A naučit će ponešto i da pripremaju od hrane u prirodi. Prvi savet i uputstva šta će detaljno raditi i šta ih očekuje, o tome se govori prilikom prvog okupljanja. Sve uz vatru i pod krovom. Sve ovo možete da napravite sami iz prirode. Da. Samo što, naravno, treba mnogo više vremena. To je ono što ko ste kaže, zavisite s kojim ste namerom, kao imam, da li da prelazite velike distance ili da prespavate, ne znam, pa ujutro ponovo da krenete na neko drugo mesto, ili ćete da se bazirate na jedno mesto i sad osadno vam je, nemate šta drugo da radite, pozmite, popravite kanal, mislim, što je, nije uopšte loše. Treba vam nešto u čemu ćete da spavate, jer vaše telo ne gubi toplotu samo u kontaktu sa zemljom, već i konvekcijom, znači kondukcija i konvekcija, gde samo strujanje fluida, što bi bila voda ili vazduh, u ovom slučaju vazduh, strujanje fluida odnosi toplotu sa vašeg tela, znači potrebno vam je nešto sa čim ćete se pokriti, što će zadržati temperaturu vašeg tela. I treća stavka, nešto ispod čega ćete spavati, ako su jaki vetrovi, ako pada kiša, treba se zaštititi od tih elemenata, onda ćete ili napraviti zaklon ili ćete sa sobom poneti šatorsko krilo. Prednost, veoma je lagano, ne teži gotovo ništa, mana, previše kabasto, zauzima vam mesto. Odlično radi kao izolator, ne treba ništa više od ovoga, sasvim dovoljno debelo. Onda možete koristiti nešto na naduvavanje, tipa ovo je jedna vrsta podloške, a možete koristiti nešto ovako, isto na naduvavanje, bukvalno evo, veličine flašice, ultra udobno, opasnost kod ova dva, ako idete bez šatora, može se probuši ako staviš na neko pogrešno mesto. Kako se rukuje nožem u prirodi? A mislimo da to svi znamo, ipak ne znamo. Nož koji ima oštricu ne veću od 12 cm je dozvoljen u našoj zemlji. I takav nož možete poneti kao osnovni alat u prirodi. Svako je nekad u životu držao nož. I ono problem na koji se nalazi, svako misli da zna da drži nož. I ovo što mi radimo na ovom početnom kursu je ta neka osnovna bezbednost rukovanja nožem. Znači, započinjemo priču tako kao da čovek nikad u životu nije video nož. Šta je to što treba da uradi da bi on bio bezbedno da ga koristi i da bi ljudi oko njega bili bezbedni da ne bi slučajno nekoga posekao. Marko Baroš dolazi iz Bajmoka, po zanimanju je IT stručnjak. On je zainteresovan za ove tehnike jer se priprema da nastavi da živi u prirodi i to sa suprugom. Nikad ne znam da li će da mi zatreba. Pogotovo ako sam sa trenutno pripravnik u gorskoj službi, ako će da budem bilo gde u logorovanju ili tako nešto. Može da mi zatreba za manje od 10 dana, može da mi zatreba za 10 godina. Opet, vredno je imati to iskustvo da znam da se snađem u situaciji koja mogu da bude nepredvidljiva. I dobro, šta sad ovde smo radili? Ovo je bio jedan štap. I bio je zadatak da zašiljem jednu stranu, drugu stranu, uz dve različite tehnike i sa trećom da prepolovim. To je dosta ljuto drvo, što bi rekli, ljuto u smislu tvrdo i suvo. Jeste, delovalo mi da mi je davalo dosta otpora. Instruktori kažu, znači prvo kažu da je najbolje da nađemo brezu. Nina Živković je specijalni pedagog, psihoterapeut. U stvari ovo je jedan vid meditacije.
Znači, ne moramo sedimo i da meditiramo, već taj nekako rad rukama, da ne bude samo umni rad, jer su mi mnogo u glavi, može da bude... Možda ne kao, sad ću ja da naučim da preživim u prirodi, jer po meni male su šanse da ću stvarno da se nađem u toj situaciji. Ali u smislu kao, imam boravak sa sobom na drugačiji način, to je jedno, da kažem, isključivanje glave gde u stvari radimo neku manuelnu stvar i gde vidimo proizvod u stvari svog rada. I sekira je korisna alatka u prirodi. Podjednako efikasna, ali i opasna. Sekirom treba preseći sirovo drvo koje će kasnije duže zadržati vatru. A vatra je ključ opstanka u prirodi. Jovan inače živi gotovo preko cijele godine u ovom ambijentu. On spava u jurti i pod ovim krovom mu je dnevni boravak i kuhinja. I ovo je njegova svakodnevnica. Mesto gde stavljate drvo je poželjno čak da bude malo i niže. U slučaju da promašite drvo, udarate dole ili u zemlju negde pored. Da stojite prilikom promašivanja drva. I to se obično desi da se blago očeše, što dovodi sekiru u pravcu nogu. Najčešće se povrede tako rešavaju kada se malo očeše drvo ili pukne nekako. Čak se dešava da se precijepi od jednog udarca i sekira malo poleti u stranu i udari vas po nozi. Naslonim ruku na ruku i sekiru naprijed na mesto gde želim da podignem zajedno i udarim. I samo bitno je da udarite u tu tačku gde se drvo nastanja na panj. Jer ako udarite niže ili više, samo će da izvibrira. Čujete zvuk. I tupite sekiru. Bitno je da ima taj neki određen zvuk, a i osjetite pod rukom kada se u stvari ono što je. I ovako, kad, ovako ne dobijate ništa. Ovako, čujete? Ako previše položiš, kad pogledaš sve... Kada se savlada korišćenje sekire i noža, onda se kreće na paljenje vatre. Lakši način je kresivom i nožem. A kao lako zapaljivo sredstvo koristi se brezova kora. Eto, vidiš samo, vidi, vrhom i to je to. Kao papir. Sad pazi. Već danas, to manje bolje. Opa! Bravo. Dobro, pre podne su učili kako da uopšte da se pojavi plamen, je li tako? Da baca iskru i da ona uhvati ona mahovina, odnosno breza, i da krene prvi plamen. Evo, sad smo im dali 15 minuta fore da svako sakupe sebi materijal koji žele da upale. Inače su otežani uslovi, pošto je cijelo pre podne padala kiša. Već vidim da je jedan dečko napravio grešku. Ili ja već da im kažemo odmah sad da im treba platforma, jer je sve vlažna zemlja, ali da sačekamo pa im kažemo tek kad ne uspije. Nek se pomuče. Pa ćemo onda. Suština je da treba da odaberu od ciljnog ovog granja ili uopšte šta mogu da nađe, nešto što je sigurno, što će da primi vatru, odnosno što je suvo. Ima dosta toga ovdje u okolini što ja već vidim, ali naravno. Najvažnije je naći što sitniji materijal koji je prepadan kiša bio totalno suvo. Treba da nađu neko mrtvo drvo koje dalje stoji i da poskidaju sa njega grančice, pošto je ono već sunce pola sata, to vrlo brzo suši, tako da... Ali mislim da je ovo suština. Da. Vatra je suština. Naravno. Tako je. Bez vatre nema ništa. Vatra čoveka greje, može da prokuva vodu, može da spremi obrok i podiže moral, što je jako bitno. Kada si izgubljen negde u šumi ili nešto, kada je frka, kada upališ vatru, raste ti moral i odmah imaš više elana i volje za životom i da se boriš i sve. Ilija Savić je iz Kragujevca i on je metalostrugar. Nije mu strano da bude u prirodi, ali baš zbog toga došao je da nauči nešto novo. Mislim da treba da se vratimo na neku jednostavnost, neke osnove i da u tome nađemo neko zadovoljstvo. Slažem se da je nepredvidiv svijet danas i da se ne zna šta nosi dan, šta nosi noć. Nadam se iz tog razloga ljudskog da nećemo da dođemo, jer to znači da će biti baš katastrofe, da dođemo do ovde, ali
nikad se ne zna. Pokazalo se brezova kora lako plane. Treba samo usmeriti varnicu sa kresiva na ostruganu brezovu koru. A zato što je brezova kora puna eteričnih ulja i ona i kad se sirova skine sa drveta, fantastično gori. Čak i u vlažnim uslovima, evo kao što je sada. Znači, to im mnogo olakšava da upale vatru, ali naravno to smo dozvolili zato što je tako kakva je situacija. Danas je celo prepodne padala kiša, evo, kao što vidimo, 90% učesnika je uspjelo da upali vatru. Još neki se malo muče, ali verovatno će i oni uspjeti. Pa ja mislim da čak... Luka Jovanović je završio Fakultet sporta i fizičke kulture. Bio je učesnik Survivora, fizički dobro spreman. Sekira mislim da treba svim muškarcima jer podiže testosteron. Mislim da čovjek treba da se osjeća kao pravi muškarac i da te neke primitivne tehnike treba da ima u malom prstu. Kao što bi ljudi vjerojatno trebalo da prođu kroz neki vid vojske i tog nekog, da kažem, drila, obuke, tako mislim da je ovo jedna dobra stvar i da može da doprinese. Aleksandar Teodosić je od onih koji vape za prirodom. Jedino zadovoljstvo mi je postalo to. Više me ne ispunjava ništa, bukvalno. Samo boravak neki u prirodi. Makar na Adu da odem, ako ne mogu nigde dalje, to je to. Neke stvari od ovih si znao ili sad prvi put? Pa nešto, pomalo onako, ali sad se baš onako uči prava tehnika. Onako. Nikad nisam palio kresivom, nije mi palo na pamet. Kao upaljač ibica i o ovome se ne razmišlja. Ovo su u stvari neke zaboravljene veštine, već se može reći, ja mislim. Negde duboko zakopano u genima stoji i samo treba pobuditi. Ja, bukvalno, evo, ja sam pre podne jedno i prvi put sam zapalio vatru i onako neko ushićenje, ono nešto super, stvarno. Da, da, kao da se pobudilo nešto, da. Aleksandar govori u ime većine nas. Grad nam je sve teži za život. Grad diktira svoja pravila. Pa sve je nešto uslovljeno. Stalno sam uslovljen nečim. U prirodi ne pogledam na sat. U gradu od jutra do mraka. Sve mora u brojeve, sve mora da se meri, pretvara, kalkuliše. Ovde nema kalkulacija. Jednina, tačka. Materijalno je potpuno... drugačije od onog materijalnog koje mi znamo. Ovo je van materijal. Bukvalno, da. I sporije vreme prolazi. A da ne pričamo o čistom vazduhu. Samo to vodi. Tako. I ne gledam TV dugo već. Ne pratim vesti, ništa. Međutim, ne vredi. Moram da saznam informacije. One najgore. Da, to nekako stiže sa svih strana, ne može da se izbegne, jednostavno. Tako da, eto, neki smisao jedini je u prirodi. Drugi način paljenja vatre u prirodi je uz pomoć ocila. I to je malo teži način. Preduslov je da se ima pripremljeno takozvano gnezdo od suve slame, recimo. Treba nam i gvozdeno ocilo, i parče suve pamučne tkanine i kamen kvarc. Njega ima u izobilju ovde na tari, jako dobro baca varnicu, već smo vam pokazali. Znači, kada udarate, treba da udarite brzo, sa određenom silom, znači ne treba ni preslabo, ni prejako, ali ne treba da udarate ovako, nego treba da očišete kamen da biste bacili varnicu. Evo. Kad ste sigurni da je upalilo, ubacite, malo ga gurnete unutra, zatvorite, ostavite otvor da možete da... Sve duvaš da pričaš. Može, ajde. Ostaviš otvor da možeš da duvaš, ali gledaš da trava bude što bliža ovoj žarulji, jer treba da bude žar u kontaktu sa travom da bi je zapalilo. Kad vam te prve grančice planu, onda stavljate sve ovo ostalo sledeće što treba staviti. Bravo. Boris Perović je IT inženjer. Svaki dan za kompjuterom, više od 8 sati dnevno. Nešto ga je pokrenulo. Prvo je postao pripravnik u Gorskoj službi spasavanja, a sada i ovo. Evo ovde smo proveli u prirodi poslednjih 24 sata i
već čovek mora da je u boljem dosluhu sa vremenom, da opaža kada pada kiša, da se prilagođava tome. Nije toliko lako kao u gradu samo ušuškati se u svoju stan i zaboraviti to pregrmiti. Iako je ovde zaista i udobno i bezbedno, i dalje nekako smo povezani sa prirodom i definitivno shvatamo da ta možda neka bezbednost koja omogućava lagodan život u urbanoj sredini nije neophodno prisutna svuda, da u neodređenom setu okolnosti može i da nestane, te je korisno imati ovakve iskustva. Milena Selić je iz Beograda. Ona je menadžer i prevodilac sa engleskog jezika. Ti si zapalila vatru? Jesam. I ti si sad, kad odeš u prirodu, sigurna. Neće te naći tu uplakanu, nego ćeš... Možda uplakanu, ali s vatrom. Ovo je pored vatre. Malo me plaše, ali mislim da bi zato trebalo. Čime te plaše? Da kažem, odlazak totalno koji je u šumu, pa da sad... Više možda gubita komfora. Na izgled, jel? Ali u stvari deo mene se jako raduje u ovom, da kažem, divljanju. I to što, da, ostao sam telefon po strani, mnogo mi fino. Znači, luk ne rastežete mišićima ruku, nego mišićima leđa. Sastavni deo kursa bilo je i streličarstvo, ali više kao usputno upoznavanje sa ovom veštinom. Ali je zato priprema hrane uzela posebno mesto među raspoloženim polaznicima kursa. Koristilo se ono što je sastavni deo kampa, a to je ložište, vatra, kotlić, prednoć i velika zemljana peć. A tu su se pekle pice na najprirodniji mogući način. Boris Lazar je privatnik iz Beograda. 25 godina je u poslu. On radi u zatvorenom prostoru i radi sa bojama i lakovima. Kampovanje mu nije strano i to radi sa porodicom. Jedino što su savremenije moje kampovanje u odnosu na ovo. Mislim, nije bukvalno kamper ili nešto, ali šatori gotovi i sve ostalo. A ovo si onda... Baš dodatno da bude, da vidim i taj način. Kako ti se dopao ovaj način? Odlično. Odlično, odlično. Čak razmišljam sledeći nivo kad bude da dođem do proba. I pored svog posla imam neku plantažu lešnika, nekih 2 hektara. Meni tu ništa nije strano, rad to sve, ali tu su sve mašine, alatke, testera, motorna, ne znam sve, ali ovo je sve ručno. I da ga napravim, znači od početka maltene običnog noža, pa sve nadalje. Uroš Tamenković dolazi iz Novog Sada, on je inženjer informatike. Jasno je, i on je po ceo dan i svaki dan za računarom. On žudi za prirodom, što je logično. Nije znao šta ga ovde čeka. I bukvalno je video obaveštenje i odmah krenuo. I sada, posle 2 dana... Prevazišlo je moje očekivanje. Mislim da će biti napornije i dosadnije možda malo, ali vrlo interesantno i zabavno. I opuštajući skroz, ceo dan u prirodi. Pa dobro, meni je posao da sedim za računarom i tu sam profesional, a ovde sam skroz opušten ovako. I generalno, kad sam u prirodi, tu sam opušten, smiren, skroz je drugi osjećaj. Pa ideja je da naučim ovo što smo ovde radili, da provežbam to do nekog nivoa gde mogu samostalno da odem u šumu, da postavim sam svoj šator, zapalim vatru na tradicionalni način i uradim u prirodi bez... I onda si pobedio. Da. Nemanja Stanojević je iz Gornjeg Milanovca. Već 8 godina radi u knjigovodstvu kao supervizor. A to znači? 8 sati sedenja. 8 sati sedenja. 8 sati. Dobro, ustanemo mi tamo, prošetamo, ali u svakom slučaju 8 sati sedenja. Ovde sam došao da odmorim, da uživam, bukvalno i da... Pa si odmorio? Pa iskreno da vam kažem, prethodnu noć sam spavao možda 20 minuta, pola sata. I juče sam legao 10.
Zato što je bukvalno ova priroda i sve ovo što je oko nas i cijela organizacija je to što smo naučili, je bilo dovoljno energije to cijel dan u meni da izdržim cijel dan i da odmorim jednostavno. Ako nisam otišao da spavam, bio sam odmora. Prvi put se susrećem sa ovom veštinom i sa bushcraftom i celom ovom situacijom, tako da za mene neko isto novo iskustvo učenja u šumi, preživljavanje, bilo šta, je to, držim i pažnju, jednostavno volim to. Ali misliš da ti nikad neće trebati? I ako mi nikad ne bude zatrebalo, meni je baš drago što znam i ovo bukvalno nema veze sa gradskim životom i ovo je jednostavno, ja smatram da svaki čovjek iz grada treba bar jednom mjesečno da posjeti ovako mjesto. Mokro je, hladno je, pada kiša, nemaš vremena, nešto, samo legneš, umotaš. Ovaj početni ili bazični kurs traje 2 noći i 3 dana. U hrani je brinuo Aca Aleksandar Karolić, koji se savršeno uklopio u ovaj ambijent i koji pod kontrolom drži i kuhinju i svakog učesnika kursa. Kroz kanap provučeš. Sljedeći kurs je napredni kurs, a onda dolazi i treći kurs koji će vas učiniti sposobnim da zaista preživite u prirodi. Da, zate. Je bukvalno 3 dana boravka u prirodi sa minimum opreme, sa nešto minimalno hrane. Čisto eto da ako neko zapadne u neku energetsku krizu da može da se podigne, ali naravno ako se ne nađe hrana nikom neće biti ništa za 3 dana. Imaće tu neku minimalnu hranu, a opet gledat ćemo da to bude neko doba godine kada može u prirodi da se pronađe neki resursi da se iskoriste za hranu. Ideja je da ljudi u kontrolisanim uslovima osete kako bi to bilo da je prava situacija. Namjerno imamo manjak hrane, namjerno imamo manjak vode, namjerno se izlažemo većem naporu, a opet situacija je kontrolisana, tu smo i mi da sve to pokrijemo i bit će dodatni instruktori. I ovako po dužini, tako da čovjek kad uđe, ako kiša pada s vetrom... Ovo je u svakom slučaju lepa prilika da se vratimo na jednostavan život. Naravno, ne da se vratimo civilizacijski unazad, nego da osjetimo da smo kao pojedinci sposobni. Jer mi nismo roboti koji sede ispred kompjutera i ne zavisimo samo od mobilnog telefona. Mi smo ipak ljudska, biološka bića.